Jebem ih više mišljaci. Ko ti se radiš? Jeli? Nemoj da me diraš. Ko ti je rekao da me napadaš? Jeli pičko, ko ti je rekao da me napadaš? Ko ti je rekao da me napadaš? Zašto si me napadao? Zašto si me napadao? Nemoj da me diraš. Zašto si me napadao? Odvalit ću te sad se pojede. Zašto si me napadao? Nemoj da me diraš. Pogledaj me oče, reci mi zašto si me napadao. Nemoj da me diraš. Zašto si me napadao? Nemoj da me diraš. Ajde, reci, udario si me, nemoj da me diraš. Ajde, neću te bijem, ali reci, reci zašto si me napadao. Pogledaj me oči. Zašto si me napadao? Vrlo ti dobro znaš, od kojih ljudi koji su mene napadali. Ma jebani ti ljudi, si, pa na ko te najviše brani? Na ko te najviše brani? Ja i ti smo pričali na klub. Na ko te najviše brani? Ja i ti smo pričali na klub. Kad sam rekao, jebe mi se za Žunića, još što je lud, još što je rekao, pa taj Pirke prvi skoči, daj da branimo tog čovjeka. Taj Pirke bolest, jeste bolest, ali Pirke, lud, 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 ko ti? Što si svi ludaci, jebo vas, intervata se jebo. Ko ti je dirao, bre, majmune, brate, ti misliš da ja, ti misliš da ja mogu da, da ja mogu sve da iskontrolišem, jeli? Jeli? Dobro, dobro, dobro.